I veliki pozdrav Račurde i dobrodošli u današnji video. Danas krećemo novi serijal koji se obećao bio prošle godine, ali evo sad kada su došle sličice, bit ćemo malo više interaktivni sa tim kontentom, tako da danas radimo tapkanje i naravno pravo što krenemo obavezno ostavite like na ovom videu. Ajde kažemo 2000 lajkova i radimo novu epizodu tapkanja, tako da... Čurde, kao što vidite, NS-a barkona, tako da će biti full. Sad treba nađemo decu. Kao, valjda će biti ovde u vloku. Tako da tad ćemo otvoriti kesice, tako ćemo se naravno ako otapkaju nose sličice, ono šta god bio Messi i Ronaldo, ako mi uzmu njihove su sličice. Tako da javljamo se kasnije. Ovdje će da grmi basket uskoro, ako hoćete basket obavezno ostavite like. Da vam možda čak i trikija, da me ovdje muči, vrate, pošto me tamo kod njega na zvezdanim trenima muči. Pa možda ovdje bude kao domaći teren, pa bude umjesto 10-5, bude 10-6 recimo. Sa nama su ovo da vas predstavim ovdje danas, kako se zovete? Viktor. Stefan. Tako je, s njima ćemo danas se tapkamo. Sad ovako imamo dve kesice, znači će biti trojica, uzme vidre, tako da u principu birajte koju ćete kesicu. Šta je sa bar kodom, da ćeš meni tu. Da imam više sreće, brate. Tako da. Ajde, to si imaj prvo njega, ajde prvo ti. Šta će biti? Sad kad bude tri Messi, a? Ajde, ajde, ajde. Pokazuj ovamo, pokazuj ovamo da vidimo šta je. Ima neke zvezde. A? Jel ima neko i zvezde? Ne znam. Dobro, to su neki nebitalci. Teraj dalje da vidimo šta ima nebitalci. Teraj, samo cepaj. Dobro, Cancelo i Rodrigo, okej. Šta je ovo, brate? I posljednja, ajde, imaš još jednu. Puh, iz Partizana, Natko i... Dobro. Ajde, imamo šta sad kod mene ima, brate. To nije zvezda. A, možda sad će kod mene. Opop, Messi! A, još jedan Messi. Mislim, ako se ovo računa Messi... Ali ovo je dobra sličica. Brate, ali opet je Messi, realno. Evo, pišite u komentarima da se ovo računa kao da se opet dobio Messi, brate. Ter Stegen, dobro, Francuska i Holandija. Grafiko i dobra. Imate neku zlatnu, nemate, a? Ne. Aj, podelite se, ćemo kako, svako po dve sličice za početak. Stavite vi tu dve, ja ću stavim, brate. A kako se ovako, kako se zove... Mi se uvek u dve, tako. A, kao, ne, sa dve ruke, nego kao kako se zove... Kako ću sad ovako u tri, svako za sebe, može tu tri, beše? Tako, na zimi, zami, zumo, tako? Da. Ma, možemo joj samo da odlučiti. Ajde, ma ne, zimi, zami, zum, ajde. Zimi, zami, zum. Znači, ti si prvi. Ajde ti ja, maka ze, maka ze. Brate, ja treći ladno, zeznali me. Ajde, cepajte, približi sebi slobodno. E, sad ne znam ono vetrići, kako vam već, čekaj, kako vam, da ga ovako, ono, zacementiram, brate, a? To ne znam. Ajde. S kojom to pobirići? Ovako je ođe. Da. Ajde, cepaj, ti si prvi. Ajde. A što to, ovo treba da tapkaš? Ajde. Ajde. Spoj. Ajde, ima spajke. Spojke, spajke. Ma, dobra, ajde, svakako neće mi do sutra otapkati, ako ih ne spajamo. Pa, ništa. Eh, sad će brat da vam otapka sve. Sad kad ništa ne prevrne, gledaj sad, brate. Opa, samo važi se. Var, brate, uhvatio se me, važi se. Ajde, ove dve idu meni. Sad kad mi sve otapkam, brate, gledaj sad. Opa, šta je? Opa, bravo majstori, ajmo sad. Ajde. Ovo nije otak. Nije, to je tvoja sličica, nismo to u banci, to ti je u banci kod tebe. Ovo je samo na talonu. Sam zagrao, sad ću sve zapravo. Čekaj. Ulepljena, to je malo ispravi ga onako. Evo ovako, dao sam ti vetrića, što vi se... A što on dva... Aj, ti sad ne možeš drugu rundu, raskrčiš jednu. Ulepljeno, to daj da namaš. To je bre, ulepljeno si, normalno, ve. Miđa se pomera. Otapko, to je to, ništa. Koliko vam je tu ostalo? Tri sličice, a? Ajde, tri da im otapkam i aj čao, brate, to je to, brate, tražimo nove. Članim se, vi ste prvi, kako se zove u ovom novom tapkanju sa Bekijem. Tako mi je ovaj serijal danas zovem, ako imate neki bolji predlog. Aj, opet, malo zimi za mi zoom. Zimi, zami, zum! Zimi, zami, zum! Zimi, zami, zum! Opet to vidio što zna, brat! Na foru, brate, zami, zum! Što zimi, zami, zum! O, dobro, opet, ajde! Pa ja prvi! E, Partizan! Ajde! Ništa!
u brate, da, loše. Loše, moramo tražimo neke brate sponzore za 100 da budu neki bolji stolovi za tapkanje. Beži, gde ćeš ti? Tu, majstore. Šta je to, Kanca? E, čekaj, tamo noga LeBron James. Aj! Šta? Baras. Ništa, ajmo. Šta mi je ostalo, po jedna? U kući mi lupe dislajkuješ, aj se, neću, aj. Evo, namisli ti vi, ne važi se ovo, zeznu se ovo. LeBron James. Vidiš što ih je uramio, brate, pa dođi ovako, jebite, jebite. Sve noći kopa da čekati. Top lupa. Doktor, brate, tapkanja, znači ono, doktor. Ajde, ko jedna vam je ostala, a? Ajde si ko jednu, ajde to damo tapkanja, ajde. Čekala je se, zadnika. Ajde, ma nego, zato što je izgužena. Ajde, opet Zimiki. Zimi, zami, zum. A nego je bratić što se već spremio, brate, on se već zagreva. Ajde, makaze. A makaze ovako pokažem, ajde, cepaj, brate. Dobro. Sad ništa kad date. Ne, nemoj lepke. Ajde, idemo još dok neko ne ostane bez svega, brate, idemo još. Negas. Negas. Ajde, stavit ću ja dve, ajde, bude, ajde. Kad se otvaramo, evo ovi, Davo i Everaldo, brate, ajde. Ajmo. Ma. Ka, ne. Pa ti mi sad idemo. Sad sam ja debio. Zim, zami, zum. Vidi ga, brate, znači, rešavaj me, brate, svojim makazom, ajde. Zim. Makaze, ajde. Makaze. Kaš. Ajde. Makaze. A šta je ovo, Buras, kao tri prsta, brate, to je na ultimate. Makaze. Makaze. Sad je na trigger. Bukvalno, da. Šta je forano da ga kao ovako sad? A nemoj ti da mi lupaš, metaš mi. Ajde. Ako ja te prošlo? Ajde. Šta će ti njih bojica, brate? Vidi tamo. Ej, ba gdje si? Ti si ti istražen. On sam vratio, brate. Nemoj. Evo ga, ozbiljno boći, Bura. Ozbiljno boći, brate. Boći, brate, pa ne vidi se tamo iz... Ćao! Brate, maša vam boći. Samo se ovo krenuo, ne vredite, ajde. Svakako se natopkao. Šta imate tu poveš? Ajde, brate, vam otopkao sve, čoveče, ajde. Zimi, zami, zum! Au, brate, ti ne možda igraš više zami, zami, zum. Ajde, makaze, makaze. A znaš šta volim, što nisam nijednom pobedio, ovaj poslednji tapkao i uvek mi se ovo otopkao. Dobar, ja sad ložim se protiv djece, ajde. Ajde, ovo je sve, pa ja sad sve nosim kući, to je to, ajde. Na osjećaj. Braćo, inače rekli smo naravno da su otapkali sve, dobili bi ovako, više sreće drugi put, drago mi je što ste učestvovali, dobri ste bili momci, više sreće drugi put kao što sam rekao. Tako da braćo, došli smo do kraja današnjeg videa, kao što vidite sve otapkano, Messi je ostao netaknut. Lajkujte, šerujte, subscribeujte se u komentarima, pišite gde biste još želi da dođem da se tapkam sa vama. Onako da, ovdje imate moj Instagram, zapratite, tamo ću vas obaveštavati kada budem organizovao nova neka tapkanja, će vas biti više vas. Kao što ako lajkujte, šerujte, subscribeujte se i do sljedećeg klipa, vidimo se, čao!